Janjuš se prerušio u plavušu i otišao kod Šopićke na rođendan. Evo kako je ona reagovala i šta mu je poručila. Marko Janjušević Janjuš je odlučio da ode na proslavu rođendana Ivane Šopić. Njih dvoje nisu u dobrim odnosima i zakljali su se na to da će zauvek prekinuti prijateljstvo koje je postalo sve prisnije. Međutim, ono što je izazvalo pravu pometnju je to što je Janjuš odlučio da se pojavi na njenom rođendanu. Janjuš je bio prerušen u plavušu, a u pratnji Mirka Gavrića ušao je u dubiozu i šokirao sve prisutne. Doveli smo ti gošću. Ona voli samo da pije, rekao je Mirko. Izvolite, neka sedne, neka pije i neka uživa, rekla je Šopićeva.